Ove godine širom sveta obeležava se 50 godina hip-hop kulture. Početkom 2000-ih u Srbiji počinje novi talas ovog pravca, čiji je jedan od niških pionira moj današnji gost. Pored toga što je reper, on je i doktor stomatologije, asistent na Medicinskom fakultetu u Nišu, umetnički direktor festivala Dođi na Amfi i angažovan je u civilnom sektoru. I kako izgleda život repera u belom mantilu, čemu teži, postoje li prepreke kada nešto stvarno želimo, ali o drugim temama razgovaramo danas sa Nikolom Gligorijevićem, publici poznatiji kao Demonija. Dobar dan i dobrodošao u studiju Južnih Vesta. Dobar dan, kakva najva, ne znam da li treba išta da pričam, znači nakon ovoga, prelepo. Možda odmah možemo da krenemo od onoga što je najaktuelnije, to je negde najskorije koncert Beogradskog sindikata, nastupali ste kao Bread grupa, reper iz Niša i se slegli utisci, kako je bilo? Bilo je super, pa to nam je prvi zapravo koncert, odnosno nastup u Hali Čajri i to nam je svakako drago, znači imali smo kao cilj da budemo nekada na letnjoj pozornici, s obzirom da smo Nišlije, da uradimo neki put halu i bilo bi lepo raditi stadion Radničkog. Sindikalci kao drugari već dve decenije unazad su nas zvali, stvarno bi bilo sumanuto ne odazvati se tako nekom pozivu i bilo je prelepo. Mislim, publika je za nijansu drugačija od naše publike, znači nismo ni baš u istom nekom kao muzičkom pulu, ali prelepo je bilo iskustvo, puno ljudi, dobra bina, dobar zvuk, nastrojite super, to je to. Super. Ja, odlično. Pored ovog jubileja koji sam pomenula u najavi, za tebe bitan jubilej jeste i 20 godina od prvog albuma Demonstratura. Šta ti je za ovih 20 godina donao rep? Pa puno lepih stvari, moguće i nekih do sada najlepših stvari u životu je ta muzika zapravo donala. Ne nužno samo rep. 20 godina, to smo pričali u pripremi intervjua. Toga sam i ja sinoć opet postao svestan zato što je album izašao 2003. taj prvi, odnosno prvo izdanje 2001. godine. Pa ne znam, turbulentnih 20 godina i na životnom i privatnom planu, u kontekstu muzike, znaš ono kao puno spotova, lepih koncerata, puno poznanstava sa, mislim ono kao svim licima relevantnim u okviru tog muzičkog življenja na Balkanu, definitivno, znači ono XFRJ Balkan, ne znam. Iskreno sam zadovoljan, to mi je ono kao izduvni ventil i u najavi se rekla, radim svašta nešto, ta muzika je otprilike najduže prisutno u odnosu na sva druga zanimanja kojima se zapravo bavi. A kakvi su bili početci? Gde je muzika u Nišu nastala? Te rane 2000-te smo Jan Magdevski, koga svakako pozdravljam i mislim većina ljudi koji prate i modernu ovu muziku znaju da je Jan iz maltene svih mikseva, sve popularne muzike koja je sad otprilike prisutna. Jan, Moana Lenkost, njegovi drugovi iz organizacije Samnest, ne znam, momci iz Defensa, imali smo zajedničku izdavačku kuću, odnosno studio koji je bio u okviru firme Film Public Art, gde smo onda inicirali Inflame Beats kao neki inicijalni label, čak sam ja radio i ono kao vizualno rešenje za logo i te neke priče, tako da su to ti neki inicijalni početci rane 2000-te, pre nas su se muzikom u Nišu bavili Ding Dongovci, time jako uspešno. Oni su, recimo, bili jedni od gostiju pre par godina na festivalu i veliko poštovanje, jer ja sam, recimo, Marka iz Ding Donga, za druge priče bio mi je trener tenisa, mislim, ono kao više ne toliko veliki grad za ovako neke specifične ljude. I Niš je u tom jednom trenutku bio moguće centar ekspanzije rap muzike, jer smo, ono kao Furio i ja, One Shot, znači Mire, Rolex, Tony, još puno ljudi, dakle tu koji je radilo Defense, koji su radili ID, koji je bio sa Janom u grupi i tako dalje, baš smo bili moguće i najproduktivniji na domaćoj sceni. Čak i u jednom trenutku postojala neka ideja, odnosno ja sam to tada pregovarao, bio sa Reljom iz VIP, Reljom Jelankovićem, da ogranak Basivitija pravimo kao Basivitiju u okvirnakog studija koji sam ja tada bio otvorio. Ali nekako nas je život pomerio sve i onda je muzika, nažalost, za nas u kontekstu veličine koje smo mogli da dosegnemo u nekom trenutku, ali i u odnosu na tržište koje tada nije bilo kao ovo sada, možda smo pikovali tamo negde krajem 2010. 11. kada je izašao ovaj album Naša posla sa kojeg je single Jug,
i onda je bio mali dip neki, ali su stvari popravljale kako je publika shvatala sam da koncept uopšte konzumacije muzike, ono kao da treba da plate kartu da dođe u koncert, da bile tranzicije u muzičkoj industriji, znaš, kao sa fizičkih nosača zvuka odjednom imaš kao pesme online, kao skidaš nešto ili kao da li izdeš više disk ili ne. Tako da bilo je ono turbulento kao i svima drugima, ali lepo. Da. Svakako. Evo, apropo i tog tržišta i poznanstava i saradnje koje si pomenuo, pored ovih niških imena, tu su Marcello, Struka, Fox kasnije i mnogi drugi. Međutim, neko ko se najviše vezuje za tebe kroz čitavu karijeru je Furio Giunta. I negde kako je išla ta vaša karijera, se menjuje taj prizvuk repa. Šta danas sa ove distance misliš o repu i o sve prisutnijoj toj komercijalizaciji na tržištu? Imali smo prilično naporan, odnosno avangardni pristup, to objektivno mogu da kažem, i prilično kompleksni tekst, to je za publiku koja je u hip-hopu uvek identična. To su ti mladi ljudi od 15 do 21, 2, 3, 5 godina. Naravno da slušaju ljudi koji imaju 30 plus, koji ja i više normalno, ali ti je to nekako taj pool ljudi koji zapravo sluša ono kao i voli i uživa u tome na svakodnevnom nivou i dolazi na koncert, plaća kartu, kupuje neki nosač zvuka kakav god digitalni ili ovaj drevni analogni CD. Nije pitanje to, ne znam, doći do nove publike, nego su to samo ideje. Recimo, ove te komercijalnije pesme, kao sad ja ako iz glave na pamet bacam, ne znam, Leto je vrelo kao single ili skupa, to su singlovi trenutka. Znaš, kao imam studio, retko imam priliku da radim muziku, ja budem upozorano ako sam iskomponovao nešto što mi je cool smislio, neku dobru melodiju, zovem Gutu ili radim to već sam i kao možemo snimamo spot, imamo budžet ili znamo šta bismo hteli i to je otprilike to. Doslovce je pitanje samo osjećaja, iskreno. Znači, mi smo iskreni bili i na to sam jako ponosan i u muzici na albumima, definitivno i na muzici u tim singlovima koji kao možda zvuče komercijalnije, odnosno možda su za nijansu mekši, ali nužno to mekše ne mora da znači da je kao gore nego ovo. Mm. Sada, jako dugo vremena ništa nismo izdali od 2019. Ja sam zapravo jutros inspirisanim intervjuom slušao neke svoje demo snimke. Verovalo ili ne, evo ja imam sigurno nekih 20 demo celih pesama koje su nešto divno, ne znam, tema, stvarno. Mislim, to je neki moj muzički izraz, odnosno ja sam se nešto menjao, pa baš sam ono kao modernsko. Da, to je primetno, eto, da ste mnogo više snimali ranije. Kakva je situacija danas sa niškim repom? Pretpostavljam da su se i prioriteti promenili kroz godine, mnogo više obaveza. Pomenuli smo da si kakve situacije sa niškim repom? Jel fale neki novi ljudi, neki novi klinci ili se još uvek čeka na staru ekipu da radi? Uvek fale mladi ljudi. Ja sam imao sa tim veliki problem. Postoje mladi ljudi u Nišu koji se bave ovom muzikom, ali nekako kao da nisu dobili ne znam koju šansu, ne znam ni koju su očekivali, s obzirom da smo im i našu poziciju nekako zaradili i kao, ili su nas prepoznali. Stvarno nisam ja sigurno više kao da se vratim u vreme nazad zašto je to baš nekako tako bilo vezano za nas. Poslednjih godina ja pratim koliko sam u mogućnosti niške izvođače. Sada ne znam, znaš kao, generacije su jako specifične. Mi smo jako dugo aktivni sa tim pauzama u izdanjima, ali kao barem koncertno smo tu jedno, dva, tri puta godišnje. To je daleko od, ne znam, ono vikend rada kao što rade drugi neki muzičari, ali barem se trudimo da kad je koncert, nema plana, to lepo bude, sada radimo sa bendom. Što se tiče mladih ljudi, Paniku sam zvao kao niškog izvođača koji mi je bio skroz interesantan na prvu baš na festival pre par godina. On mi je bio cool. Čuo sam još neke momke, ja mislim, neću da grešim ime. Tako da ima nekih izvođača koje sam video, ali jednostavno su ljudi koji su prilično mlađi od mene, moje kretanje je sada sasvim drugačije, mada nikada nije ni bilo. Ja nisam ono kao tipičan, ne znam, kao reper koji je, ne znam, sedeo sa kao flajkom piva. Nisam nikad bio u toj priči, ja sam više ono, iz grafita, crtanje grafita, prošao sam u muziku, više sam bio za studio ili ono, ako su izlazi, ono sam se družio sa svojim drugovima, nešto sa kojima smo odrasli onda u Nišu i kretanje mi je bilo
prilično različito od kao tipizacije i stereotipizacije profila kao rap izvođač. Mislim da postoje i da su nedovoljno aktivni upravo i to je kao kritika njima, nevezano za nas, kao mi smo na nekom laganom zalasku karijere, jer je mnogo više prostora sada za plasirati muziku i čini mi se, bez obzira na hiperprodukciju, moguće čini mi se i lakše dopreti do širog broja ljudi. Malo pre si pomenuo festival Dođi na Amfi. Zašto je festival tog tipa bitan za ovaj grad i na koji način će obeležiti ovaj jubilej? Hvala, divno pitanje. Pa festival je jako bitan zato što je jedini i najveći hip-hop festival 12. godine, 2023. kako radimo festival Dođi na Amfi. Ono što je jako specifično je to što je festival Dođi na Amfi besplatan. Znači, ne postoje karte i to je poklon kluba za Komunal 18. Mladima grada Niša i svim ljudima koji zapravo vole uličnu umetnost i vole hip-hop muziku. Zašto je bitan? Bitan je upravo iz tog aspekta, a da se vežem na prethodno pitanje, jer dajemo priliku mladim ljudima, mladim umetnicima iz svih sfera ulične umetnosti, dakle, da li su to grafiti, da li je to ples u okviru hip-hopa, da li su to mladi MC-evi, odnosno kao reperi, da li su to sada DJ-evi, da li su to neki beatmakeri, odnosno ljudi koji se bave produkcijom, aranžmanima u muzici, da nešto te svoje muzike, ilustracije, plesa, koreografije prikažu publici, pored ono kao glavnog sadržaja gde uvek imamo neke atraktivne izvođače i relevantne izvođače na Balkanu. Za ovu godinu neki? Za ovu godinu neki biće odličan festival, iskreno. Mislim, već par godina unazad, ja mislim da smo već pete godine unazad, imamo dve festivalske večeri. Mogu sigurno da kažem da jedne festivalske večeri će biti Marcello sa ogromnim bendom i verujem da će to biti prilično lepo i kao znam da ćemo, ukoliko sve bude kako valja, i mi pokloniti ponovo još jedan lep koncert našoj niškoj publici. Ja sada nisam siguran da li ćemo biti te večeri kada je Marko ili smo možda druge večeri i još neka tako imena. Biće ljudi kojih nije bilo prethodnih godina. Nažalost, i izvođači, opet se vraćamo na to pitanje, kao izvođači koje smo zvali za ovih 12 godina, kao mora da dođeš nekad u trenutak da rotiraš imena i da je ponovo neko tu, ali verujem da ćemo i da damo nešto interesantno regionalno, recimo što znam. Da pređemo malo i na tvoju karijeru, odnosno medicina, to je stomatologija, negde tvoje karijerno opredeljenje. Je li tako? I ako se oslanjamo na neke stereotipe, to nije tipično za nekoga ko se bavi rap muzikom. Je sada za one koji ne znaju tvoj put, otkud u medicini, odnosno u stomatologiji? Opet se vraćamo na to da kao stereotipi ne važe. U svom slučaju, barem ne kao za furi. Zato smo se ogradili. Da. Cela porodica je u medicini. Ja sam od uvek imao sklonosti ka umetnosti. Kolebao sam se nakon gimnazije da li bih upisivao, ne znam, primenjenu umetnost, da li zvuk na FDU. I nešto mi je i normalno uvek je postojala kao opcija medicine ili stomatologije. Nekako, otac je stomatolog. Nekako mi je to bilo opipljivo i interesantno. A i sa druge strane, činilo mi se praktičnim u egzistencijalnom smislu. Tako sam nekako, kao, bilo mi je prekomplikovano, znaš kao, sad ide za Beograd da bi kao bio na FDU, odnosno trebalo je da vežbam i klavir koji ja do tada nisam i tako dalje, pa to malo bi se komplikovalo stvari. Odabrao stomatologiju i nisam se svakako pokajao s obzirom i da radim sada na fakultetu, mislim, to sam još tokom studija shvatio da bih volio da tako bude, jer su i, ne znam sada, pokajao majka, baba i deda isto bili profesori na medicinskom fakultetu. Ne znam, ali baš neposredno stomatologija, odnosno stomatološka protetika, baš ono čim se ja bavim, ono kao predmet ako me radim, je mnogo više umetnost ili je najviše moguća umetnost u samoj stomatologiji. Ja očito imam neku potrebu da i na dnevnom nivou se nečim kreativnim bavim, pa makar to bilo, znaš, ono kao prelepo da zbrusim zubi ili da ukoliko čak radim i ono kao standardnu stomatologiju ove ordinacije, da ne znam, pravim morfološke neki lep zubi, tako to. Moja pretpostavka je da sam kao tako nekako došao do toga. A juče smo se šalili, mi smo moguće kao i najobrazovaniji band
pogotovo rap band kao u Srbiji, Furio, ja sobrem da vam vaskularni hirurg, ne znam, možda da si i ta medicina između ostalog spojila, mada smo krenuli da radimo muziku pre studije i Furio i ja. Tačno, tvoj stil je negde poprilično slobodan, slobodan si u tim pesmama, sad meni interesuje, jel dobiješ neka pitanja studenta ili jel misliš da možda to umanjuje tvoj autoritet? Jel te to naprotiv, da? Studenti, odnosno autoritet sam kao takav ne proizilazi, barem ja kao neko ko se bavi i formalnim i neformalnim obrazovanjem, ne proizilazi definitivno iz toga koliko si nužno, strog ili prek ili bezobrazan prema nekom, naprotiv iz toga kakav si ti iznutra, odnosno šta možeš da ponudiš i poštovanja koje daješ sagovorniku, bio to student, komšija u zgradi, na ulici, kogod. Znaš, to je to, ili kao ono, studenti ne znam kao, ne mogu kao asistente, ne mogu kao profesore, mislim, to je to. I vidimo se i na koncertu, to je super. Ja sam isti čovek, ali sam drugačiji na bini. Bina je nešto što volim, očito volim i javni nastup, pa se zato i bavim kao predem i sve to. Ali izgleda da više tih aspekata svoje ličnosti ja moram da hranim na različitim mestima, jer sumnjam da bi mi jedno bilo dovoljno. Da, pomenuli smo i da si aktivan u civilnom sektoru. Yes. Na koji način? Znači, Klub za osnaživanje mladih 018, ono što sam malo čas zabagovao, je organizacija čiji sam deo core tima već skoro, ja mislim, 10 godina unazad. Mi smo izrazito aktivna organizacija koja radi zapravo festival Dođi na Amfi i po čemu je možda lokalno najprepoznatljivija. Radimo mahom, odnosno bavimo se ljudskim i manjinskim pravima, pravima marginalizovanih grupa, pravima osoba sa invaliditetom, inkluzivnim sportom, sportom kod mladih, pravima žena, rodnom ravnopravnošću, jako širok spektar tema, ali ono što je specifično i mislim kako sam ja uopšte ušao u KOM 018 jeste što imamo specifičnu metodologiju, odnosno bavimo se i kreativnim metodama u implementaciji tih nekih ciljeva. Dakle, ja radim sa, ne znam, mladima pesme, odnosno radio sam za njih 10 godina više pesama sa mladima u okviru raznoraznih projekata nego što smo radili našu muziku ili ja svoju muziku. I kako, eto, sad kad smo prošli kroz sva ta tvoje interesovanja ili zanimanja, koja je poruka za mlade ljude? Da li mi zaista možemo sve to da postignemo? Često čujemo, nemam vremena, prebrzo se živi i sve ostalo. Kako ti uspevaš da je to postigneš, a kako bi, na šta bi mladi trebali, eto, da trebalo da obrate pažnje? Da li je ono što ja pričam, recimo, studentima ili sad ovamo mladima, gde je kao neformalni tip obrazovanja, ja iskreno verujem u veštine, najiskrenije, znači, i učenje nekoga da uči. Znaš, kao, nije samo nužno kao uči moj neki od ispita sa mog predmeta, pa kao to je kao super i učenje. Ne, nego proces učenja, mislim, da je nešto što je bitno, odnosno bitno je spoznaje koliko znaš ili koliko ne znaš. I mladim ljudima svakako treba pružati šansu, davati mogućnosti i podržavati. Nevezano da li pričamo o fakultetu, da li pričamo o davanju šanse za zaposlenje, o tome da mu daješ, ne znam, najnovije informacije, ako pričamo o sadovom kao poslu neko ko radi u visokom obrazovanju ili šta god, da dam nekom priliku da snimi pesmu koliko je mnogo talentovan kod mene u studiju. Verujem da su se mladi malo lenjili jer je i vreme brže, odnosno dostupnost radnih informacija je tolika da oni zapravo čak ne umeju ni da iskoriste to što je dostupno. Ne znam, da malo budu željni toga da nešto sebi stvore. Znaš, kao da nužno samo ne očekuješ nešto, nego da malo se pomučiš kao za nešto novo. Eto, ja se nadam da smo možda ovim dali nekome vetar u leđa i da smo poslali poruku da je bitan taj rad i učenje. Hvala puno na ovom razgovoru i sve najbolje u daljoj karijeri. Vama hvala što ste pratili emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Todorović.